Ovdje je samo on trak. Samo ripu sad vidim u jugu. Naručio sam onaj mali. Šta mu radiš, što sam? Punim gore. Pumpa gume, pumpa gume. Znači novi izraz, pumpa gume. Tako, to je to. Sad može. Evo ga, otkaz motora na RC modelu. Svaka čast. Bravo. Dug, to je bilo. Bravo. Šta je bilo? Nešto čuo. Ma jo, čuo se zato što je nago ga podigao. Smira i dana je, sunce je nisko na horizontu, kraj letačkog dana, ovdje na letališu 13. maj pored Zemun polja. Danas smo bili ovdje na obeležavanju dana letališta, evo me sa Vladom Stojkovićem, pilotom Zmaja i instruktorom letenja na Zmaja. Ćao Vlado. Evo nešto da popričamo o tome kako je biti, postati pilot Zmaja. U principu prosto, znači potrebno je kandidat,
da dođe na aerodrom 13. maj, koji se nalazi pored Zemun polja. Poželjno je da se uradi jedan informativni let, da bi se jednostavno ta osoba upoznala sa ovim tipom letelice, jer jednostavno mnogi nisu imali dodirnih tačaka sa motornim zvanarstvom, možda su čitali samo o tome, ali nisu leteli. Tako da, za vreme tog informativnog leta, instruktor njega jednostavno uputi u, ajde kažem, koliko toliko letne mogućnosti ovog tipa, ovog tipa letelice. Znači, let koji u principu traje pola sata, znači, kandidat sada iza instruktora i instruktor mu pokazuje letne mogućnosti zmaja. Znači, prvo radi standardan školski krug, posle ga uvodi malo u oštrije zaokrete, možda pokaže i prevlačenje, čisto da vidi šta ta letelica sve može. I ako se kandidat dovoljno sigurno osjeća i dalje posle toga ima želju da se obučava, potrebno je da se dovoljno je lekarski pregled. Koji važi za sve sportske pilote i padobrance. Može se odraditi na VMA ili na aerodromu Beograd. Potom se registruje u jednom od školskih centara, kao što je ovaj, i možemo da krenemo s obukom. Obuka se sastoji iz teorijskog i praktičnog dijela. Znači, prvo je potrebno proći teoriju, pa onda krećemo sa letenjem. Naravno, jedan deo se radi i uporedo, tako da prvi deo obuke je baziran na taj način, tako da učenik je znači, na drugom sedištu. Otprilike od samog učenika zavisi koliko će provesti na zadnjem sedištu. Znači, ajde kažem, u toj fazi uči se držanje pravca, rad sa gasom, pošto svaka letelica koja je za obuku ima duple komande. I tek kad je instruktor siguran da, ajde kažem, kandidat je siguran da pređe na prednje sedište, onda se radi malo rad na zemlji sa prednje sedišta i da se znači na poletanje. Da demistifikujemo činjenicu da je ovo ograničena stvar, znači nema elitizma, nema, svako može da dođe ovde, imamo starije ljudi, imamo mlađe, najmlađi pilot ultralake letelice je slučajno sad iza kamere i pomože nam da snijamo ovo. Dečko ima koliko? 20. 20 godina. Tako je. A najstariji je ovoga ovde, pokazat ću. Evo, to smo. Dakle, zaista svako može ovaj da nauči da leti, tako. Znači bitno je samo da prođe taj zaostavni kriterijum i ništa ga ne sprečava da poleti. Sve ostale informacije i slike izveštaje o ovom segmentu leti mogu naći na vašem sajtu. Na vašem sajtu www.letenje.rs. Na Twitteru isto. Twitter nalog koji još nije toliko aktivan, ali trudit ćemo se da bude. Tako da, eto. Tako da umjesto da fantazirate o stvarima koje su vam nemoguće najverovatnije u vašim poslušnim životima, dođite ovamo za relativno male pare, za kantu goriva, znači koju možete sa obližnje pumpe uzeti i dođite da iskusite pravo letenje na otvorenom.